Ovo me u veliko rukanje. Ili potopljenom selu velika rukanja. Voda je obično bila, evo dotle, vidite gore. Ovo su tragovi. Bio sam pre neku godinu. Bilo isto ovako. Tu sam ranije gazio po blatu, sada evo pogledajte. Ljudi mogu da dođu vozilima. Velika lukanja. Šta li je ovde bilo? Balon. Tu je bilo vino. Život. Eto, sve od kamena. Sve od kamena. Samo polako. Ovo je put kroz selo. Ono je šator, da li neko spava tamo? Evo, pogledajte kako se nasukao ovaj splav. Evo dok li se povukalo. To je bilo. Evo, tu čovjek spava. Šta rade ovdje? Gde ćeš, čoveče? Ne znam kako se osjećaju ljudi koji su ovdje rođeni. Dobro, bilo je to davno. Pretpostavljam da još ima 62. Da još ima živih kad dođe ovdje. Eto. Strava i užas. Velika lukanja bila, veliko selo. Eno i gore vikendaši. Kostoški zaliv. Belska reka. To je bila neka škola, sad je vodovod. Filmovi strave i užas.
sam davno povukao.